Dragi učenici, dobar dan. Moje ime je Damir Išpanović i ja sam nastavnik srpskog jezika. Na današnjem času ćemo učiti o tome kako da se predstavimo i kako da kažemo nešto više o sebi na srpskom jeziku. Ono što nas čeka danas, vidjet ćemo jedan dijalog, razgovor između Ane i Igora, naučit ćemo neke nove reči i na samom kraju današnjeg časa uradit ćemo jedan mali kviz da pokažemo šta smo naučili. Hajde da krenemo iz početka. Ovo su Ana i Igor. Oni se ne poznaju. Naučimo ih da postave pitanja i da na njih odgovore. Tako će se lakše upoznati i brže će postati prijatelji. Ime i prezime. Ana je postavila jedno pitanje. Ona kaže: zdravo, kako se zoveš? A Igor joj kaže: ćao, ja sam Igor. A ti? Moje ime je Ana. Prezivam se Petrović. Kako se ti prezivaš? Prezivam se Marković. Zapamtimo sljedeće. Na pitanje kako se zoveš možemo da odgovorimo na dva načina. Možemo da kažemo zovem se, pa onda da kažemo svoje ime i prezime, a možemo reći i moje ime je i onda da kažemo svoje ime. Na pitanje kako se prezivaš isto možemo odgovoriti na dva načina. Možemo da kažemo prezivam se, pa onda izgovorite svoje prezime, ili možemo reći moje prezime je. Ako smo to zapamtili, hajdemo dalje. Kada treba da kažemo gdje živimo, to ćemo uraditi na sljedeći način. Igor je postavio pitanje: gdje živiš, Ana? A ona kaže: ja živim u Subotici. Ili Igor je mogao da postavi i ovakvo pitanje: odakle si? Ona bi mu onda odgovorila: ja sam iz Subotice. Ili Igor je mogao da postavi i sljedeće pitanje: u kom gradu živiš? Tada bi Ana rekla: ja živim u Subotici. Rođendan. Koliko imaš godina? Igor kaže: imam 12 godina. Kada ti je rođendan? Moj rođendan je 12. februara. Ja sam rođen 20. marta 2009. godine. Kog datuma si ti rođen? Tad Ana bi ga tako pitala. Zapamtimo. Kada kažemo, kada nas neko pita koliko imaš godina, mi tada kažemo: imam, na primjer, 12 godina. A pišemo ili slovima ili brojem. A na pitanje kada ti je rođendan, kažemo: moj rođendan je 12. februara. A pišemo broj s tačkom. Da vidimo kako ćemo reći u koju školu idemo. U koju školu ideš? Pita Igor. Idem u osnovnu školu Vuk Karadžić, kaže Ana. Koji si ti razred? Ja idem 5. razred. Koji predmet najviše voliš u školi? Moj omiljeni predmet je matematika. Zapamtimo. Kada pišemo naziv naše škole, obavezno pišemo osnovna škola Vuk Karadžić, kao što je napisano ovdje. Ili, također, ispravno je i ako napišemo OŠ Vuk Karadžić, kao što je napisano u drugom primjeru. Ono što ne smemo pisati jeste škola velikim slovom ili OŠ sa tačkama.
To nikada ne radimo. Isto tako, nećemo reći Vuk Karadžić osnovna škola, kao što je slučaj u mađarskom jeziku. Mi prvo kažemo osnovna škola i onda kažemo kako se ta škola zove. Slobodno vreme. Svako od nas voli svoje slobodno vreme i radi razne stvari koje mu prijaju. Hajde da vidimo kako ćemo pitati nekoga i kako ćemo odgovoriti na pitanje šta to radimo u slobodno vreme. Ako želimo da saznamo šta neko radi u slobodno vreme, pitaćemo ga šta radiš u slobodno vreme. Igor kaže, volim da sviram klavir. Koji je tvoj hobi? Ana kaže, ja treniram fudbal. Da li igraš igrice na telefonu? Naravno, mnogo volim igrice. Igram ih i na telefonu i na kompjuteru. Šta sve mogu da radim u slobodno vreme? Pogledajte sljedeće reči i vidite šta sve možete raditi u slobodno vreme. Mogu da kažem, treniram odbojku, treniram košarku ili treniram vaterpolo. Slušam muziku, igram igrice ili igram fudbal, gledam filmove, čitam knjigu i možemo da kažemo idem u bioskop, idem u pozorište, idem u šetnju, idem na fudbal, idem na balet ili idem na utakmicu. Prijatelji. Svi mi imamo drugare i prijatelje. Kako ćemo ih predstaviti drugima? Kako se zove tvoja najbolja drugarica? Moja najbolja drugarica je Mija. Ko su tvoji drugovi? Imam puno drugara. Najviše se družim sa Markom, Robertom i Majom. Prijateljstvo je veoma važno. Kada ti želiš da se predstaviš, pogledaj koje modele možeš da koristiš. Možeš reći, ja se zovem, prezivam se, živim u, imam, pa kažeš koliko, godina. Moj rođendan je, na primjer, 19. oktobra. Zapamti, kada govoriš koliko imaš godina, tada kažeš broj 1, 2, 3, 5. A kada govorimo kada je tvoj rođendan, onda kažemo moj rođendan je 5., 10., 19., 20. Moja škola se zove, moji drugari su, volim, pa onda kažeš šta voliš ili šta ne voliš. Tada ćeš reći ne volim. Društvene mreže koje koristim su, siguran sam da znate mnoge društvene mreže, a poneke i koristite. Možeš reći kako prijateljima kako i na kojim mrežama da te potraže. I možeš reći moja omiljena igra je. Pogledajmo šta smo danas naučili. Reči koje smo naučili ili koje ste možda već znali, a sada ih samo ponavljamo, su mesto u kom živim, može biti grad ili selo. Mesec, na primjer, januar, februar, mart, april. Reč kompjuter, siguran sam da je već dobro poznajete. I reč igrica. Kada kažemo igram igricu, mogu da kažem igram igricu na kompjuteru ili igram igricu na mobilnom telefonu. Ovo je mobilni telefon. Roditi se, to je dan kada nas je mama rodila. Družiti se sa nekim,
provoditi vreme sa svojim drugarima, drugovima ili drugaricama. Datum, na primjer, danas je 19. oktobar 2020. godine. I ono što sigurno znate jeste rođendan. Hajde sada da proverimo šta smo naučili. Za svako pitanje ćete imati 10 sekundi da odgovorite. Izaberi tačno postavljeno pitanje. Kako zoveš? Kako se zoveš? Kako ti zoveš? Kako se ti zvati? Razmislite i odgovorite na zadatak. Tačan odgovor je kako se zoveš. Ako ste znali ovaj odgovor, osvojili ste jedan bod. Odgovori na postavljeno pitanje. Kako se prezivaš? Kako ćeš reći? Ja se prezivaš, ja prezivam, prezivam ja se ili ja se prezivam. Izaberite jedan ponuđen odgovor. Kada želimo da kažemo svoje prezime, reći ćemo ja se prezivam. Izaberi odgovor koji ćemo dobiti na postavljeno pitanje. Kada postavimo pitanje odakle si, neko će nam reći ja sam Daniel, ja idem u osnovnu školu Vuk Karadžić, ja sam iz Novog Pazara ili družim se sa Markom. Šta će biti tačan odgovor? Na pitanje odakle si možemo da očekujemo odgovor ja sam iz Novog Pazara. Četvrto pitanje. Pročitaj pravilno rečenicu. Kako ćemo pročitati napisanu rečenicu? Da li ćemo reći moj brat slavi 18. rođendan ili ćemo reći moj brat slavi 18. rođendan? Siguran sam da se sećate da smo o tome govorili. Tačan odgovor je moj brat slavi 18. rođendan. Peti zadatak glasi ovako. Izaberi pravilno napisan naziv škole. Kako ćemo napisati pravilno? Osnovna škola Jovan Dučić, OŠ Jovan Dučić, sa tačkama, OŠ Jovan Dučić, bez tačke, ili Jovan Dučić, osnovna škola. Prisetite se pravila o pisanju naziva škole. I tačan odgovor je OŠ Jovan Dučić. Ne stavljamo tačke. Šesto pitanje. Na koje pitanje ćeš dobiti sledeći odgovor? Moji drugovi i ja volimo da se igramo u parku. Kako provodiš slobodno vreme? Šta treniraš? Sa kime se družiš? Gde živiš? Moji drugovi i ja volimo da se igramo u parku. Pitanje koje će nam neko postaviti da bismo mu rekli ovaj odgovor treba da glasi kako provodiš slobodno vreme. I na kraju današnjeg časa, ako ste osvojili 5 ili 6 bodova ili znali ste odgovore na 5 ili 6 ovih zadataka, odlično napredujete, samo tako nastavi. 2 ili 4, na dobrom si putu, nastavi da se trudiš, ili od 0 do 2, trebalo bi malo više da se potrudiš. I na kraju, domaći zadatak. Na osnovu svega što smo danas naučili, tvoj zadatak je da se predstaviš u nekoliko rečenica i te rečenice da zapišeš u svoju svesku. Došli smo do samog kraja prvog časa. Ja vas pozdravljam, vidimo se na sledećem času.